A sa novim stylingom kreće u pohod na hitove. Najnovija pesma Noć za nas snimljena je u duetu sa mladim reperom Cvijom i već preti da bude veliki klubski hit. Dara je legenda i zato što ona je jedina sa tom energijom koja može to što sam ja mislio da se uradi. Pesma će biti hit. O, 100%. Pa uvek sam tako rekla, žao mi je i za galamu i za sve, pa bude, žao mi je ako me nekome smeta. A ako nekome bude smetalo, mi ćemo to svakako prvi saznati. I odmah vam javljamo.